E, zdravo. Danas na 24. mart, a to je po starom kalendaru u okviru praznika Martovske ide, dan za podnošenje ljudskih žrtava. E sad, da li to bombardovanje milosrdno koincidira sa tim praznikom i sa tim običajem, ja ne znam. Ali eto, to se desilo milosrdno. Danas će u Aleksincu biti održana ova komemorativna svečanost na državnom nivou, kad su razrušili ceo kvart, samo zato što u tom kvartu možda stanuju Pavkovići roditelji. To je to pažnja prema civilima i briga za ljudska prava. Dobro, ali nisam to htela. Dok smo još imali televiziju i nju su srušili jer je postala legitimni vojni cilj, za vreme tog bombardovanja je išao jedan snimak koji nikoga ne mogu da zaboravim. Naravno, nema ga više, to je uništeno u toj opravdanoj vojnoj akciji. Jedan otac preslači svoju devojčicu uveče za spavanje u sobi koja nema jedan zid. Sve je razrušeno. I on kaže, teši ćerkicu, ona plače, plače neutešno, kaže, tato, neću da spavam, neću da spavam. On kaže, zašto, sine, neće da spavaš? Ona kaže, neću da spavam, će pucaju opet. A on kaže, i to je tako strašno da ja to nikad neću da zaboravim. On kaže, more će spavamo, ćero, zinat će spavamo. Zinat. To je ta neprevodiva reč na njihove jezike. I neobjašnjiv pojam za njih, tako da ko ih jebe.